Pa ne znam ko još ima Rengar i tako to. Rokamo. Bar smo probali svaki jungle item, jel' tako? Bar smo sve isprobali. Ovaj đubre, ovaj nemojte da uzimate. Daj to di da se glasa. Ljudi spamuju na chatu link 15 minuta. Igraš Judira ko pravi čovek. Ajde, probat ćemo. Obožavam te, obožavam i ja vas. Stvarno ste mi dragi, ali baš ste mi dragi postali ovih godina dana kako. Stream, ne znam šta bi radio bez vas. Bio bi do sad ni živo dosta. Novi video, SN slepac, liga ide. Snudir. Može, snudir. Čekaj, kako se kuca judir, jel? UD, jel tako? UD. Jeste, opet. Our rage is beyond your control. Koje mi treba ovo? Ma, isto sve. Može. Ne znam šta se maksuje na usranje, vidjet ćemo već. Nemoj tako kasno streamovati. Brate, počeo sam u 8 je bilo kad sam počeo, ali tako? Bilo je 8, pola 9 najkasnije je bilo. I nije to tako kasno, ali ono. Neki od nas su prva smena. E, jebi ga, znam da ste prva smena. Aj, neću do 12 ću streamovati i to je to. Al fore, ako krenem da streamom, ne znam, u 6-7, onda pola ljudi u školi, druga smena. I onda, aj, sam zašto streamuješ? Mi smo druga smena. Jebi ga. Ali bude uvijek na YouTube-u dosta materijala, tako da možete da pogledate. Jebi ga, ako ne možete, baš stignete svaki stream, ja se trujite da stavljam sad sve streamove. Na ovaj... Na YouTube, pošto svakako neće biti ništa editovano, od njih više ne prave oni klipovi smešni. Editori su odlučili da štrajkuju, naša iz neće više ništa da pravi, nema vremena. Ide na faks, uči školu. Steo je napravio dva klipa i zauvek odustao, neće više, nije to za njega. Svi je počeo baš dobre klipove da pravi, međutim nema nijem vremena, dečko, šta će. Ima školu, ima obaveze. Tako da nema više ko da pravi klipove. E, ako bi pravio to, onda bi 3 dana editao jedan klip i ono... Možda i bolje, realno, da batalim ove sve gluposti. Ne znam šta vam je bolje, da izbacim svaki dan neki klip ili da jednom u nedelju dana izbacim neki jedan tako smješni sa streama, ne znam. Skraćeni časovi, ja ne znam za to. Gledam ti iz kreveta. Ja tebe gledam iz stolice. Mogu ja tebe da gledam iz kreveta, vamo mi iza krevet i ono, samo da legnem. Jel živ Rašvaj, živ je, e stvarno bi mogli da posjetimo Rašvaj, za live ozbiljno, znači sad ćemo dok počitava u partiju, ja vas molim, da odemo da se javimo Rašvaj, za čisto da mu kažemo da nam nedostaje. Ja sam mu danas napisao na zid da mi nedostaje. Ako ne verujete, sad ćete vidjeti, da je Rušpajz. Ali molite, samo napišite Rašpajz, nedostaješ nam, vrati se Rašvajz. Stvarno ga nema, dečko se izgubio, ono, u obavezama i svemu, tako da, stvarno nedostaje, dobar je, lik je bog. Šteta što nisam mogao da ga vodim u Hrvatsku, stvarno bi ga poveo. Pošto ono bukvalno jedva su i mene poveli, a ne Rašpajz. E, vidite, gledajte, nedostaješ nam Rašpajze, danas su 1:34. Jel možete da vidite, možete. Aj, molim vas, svi kod Rašpajza i na zid, napisi Rašpajz, vratiš se, nedostaješ nam, volimo te, Rašpajze. Molimo te da se vratiš, da ponovo gledamo tvoje klipove iz prda moje sena, kako je noob. Molim te, vrati se. A stvarno je dobra ova Rašpajzova stranica i stvarno vodi tu računa. Baš su mu kvalitetni postavi, nije ko ja da dnevno ovaj, 3 puta nešto postuje. 3 puta, 5 puta, a ona kad postoje, on stvarno bude dobra. Tako da, molim vas, napišite na zidu. Svako ko napiše na zidu, ja ću mu lajkovati, tako da, eto. Znači, lajkovat ću mu post da je napisao kod Rašvajza, znači, facebook.com/rušvajc fanpage. Znači, svako ko napiše, ja ću da mu lajkujem. E tako, na zid može i poruku da mu pošaljete, može i u komentar neki, ali mu napišite. Tako da, ova partija nama počinje upravo, tako da ćemo da igramo nju. Vi napišite podršku za Rašvajza. Rašvajz je bog. Šta bi mogli ovdje? Ovo ide daje attack speed, koliko se sećam. On nam daje štit, on nam daje stun. O, Phoenix je možda najbolji na početku. Koliko pravi ovo damage? Olo je brz, a da, ima je boost. Hello there and have fun! Mora jedno srce na upošaljem. Jako su dobri, volim moje ljubazne likove, brate. Budite ljubazni, budite dobri. Ako nećete pisati gluposti, vređate nekog šta već, igrate s njim tu jednu partiju, nećete ga vidjeti više u životu. Znači, nećete to sve prvo ponižavati, te seljačina najgore.
Pa tek onda, ako nekog ne možete trpite, samo ga mjutujte, brati, to je to. Nemojte biti seljak, ali nemojte, kad osmolija sam, budite dobri. Budite seljačina, budite klinja od 10 godina koji samo psuje, ne zna ništa drugačije. Ali nije ni on kriv što to radi, jednostavno mu nije niko pokazao drugačije. Nije ga niko naučio da bude bolji, nemojte. Ako nemate nešto lepo da napišete, na primjer, glhf ili... glhf, ne fh, već hf. Hf. I napišete nice skin na Nivea, na primjer. I onda se on pokurčio, baš imam lep skin. A u stvari možda ni nema skin lik, samo ja ne znam, samo sam lupio. A ako nema skin, onda će se vratno osjećati uvređeno, tako da nemojte da lupate gluposti, ali... Ako neko ima skin, onda... A ima skin 100%! Evo ga, vidite, sad je prijatna atmosfera u ovoj partiji, sad će svi da se druže, da budu drugari, da budu prijatelji. Neće da se ubijaju, već da se vole, širite ljubav, a ne rat, budite dobri. Iako igrate Judira po prvi put i nafidovat ćete. Imate ping od 180. Zašto imam ping od 180, ne znam. Ti mi pomogne neko, neće. Ali ovaj brzo udara, brate, gledaj ti ovo. Ej, ne baš tako brzo. Hoću da upalim Fenixa da mu napravi više damage-a, a ono pravi samo jednu stranu. Šta je ovo zabolo nešto, ja? Šta je bolje da uzem, a? Da uzem brže udaram ili? Ajde, da ćemo brže udaram. Staj, stani! Ja sam se ispalio. Možda nije trebalo da uzem ovo. Trebaš ti da uzem, realno. Prvo sam dobiti level 2, ali imat ću smite, vajda, neće imat ću smite. Još učim polako, nije trebalo bolje da uzem ovo za ovo. Lifesteal mi daje pasivno, ja sam ispod glupan. Jao, male, male, jao, sad će da umre ko debil. Aj, bit će bolje valjda sad. Vukovi nisu toliko jaki. Mislim, nisam znao da se dobija lifesteal. Ja, treba sam pročitam. A dobro, napisao ma Nivid, ima lep skin. Ili ima skin? Ima, to ima skin, dobro, nije fail. Sad nema mane da upalim štit. A dobro, heala me ovo sranje, a? Ču imati smite za ovog govnara. Aaaa, nemam, neću ga biti 200%, nema sile. Ne mogu, ne mogu. Da imam smite možda ima. Ne! Ne! Daj, nisam znao da je range, aaaa, mislim da nije range, jako je džube. Ne veze, ajde, bit će bolje. Dobro, baš sam bio prijatan, rekao sam, ni vidi, ima lep skin, neće da me reportuje. Pazi, ide ti Vuk zli. A ne znam što ovaj genku je lig, brate, šta ćete to u životu? Čekaj, kako ide brže, koji je ono? Jao, bear, medved. Može, pozdrav za mene, može, pozdrav za Supreme Nexusa. O, ne, ovo je Supreme Diamond, pardon. A smešno vam je cigan jedi, smešete se, kako je se ne zna. Digre, judire, džubred. Nisam uzao ni blue, nisam, sad će Varik da mi uzme, a? Treba sam da čekam smite, da sam imao smite, ovdje je Vigasta, pat. Sada ću da gankujem nekog, ću da odrem od batina. Je li to ono malo sranje ili živo, mrtvo, živo? A ovaj je uzao, jao bre, ne medvede i dalje, ajde ubijem ovdje, se osvetim. Osveta će biti slatka! E, sad imamo sve, može. Čemo će da ubijem ovdje nekog. Neće, ovi su gurnuli, idem vukove da radim. Our spirits have merged. Supreme. Send their spirits to the wild.
Što da vardujemo ovde, a? Oni imaju... Brže, idi kao Medjed! Ne znam zašto Medjed ide brzo, ali nije logičnija tigar ide brže, nije? Mora da vardujemo moj sajirči, neće. Ne prvom da ukradem neki kamp, a? Budem dobar. Good guy SM. Ne! Ne, daj bre, neću da si igram. Kod je opre šesti level, šta je ovo? Juju, kako bi ga ubio, brate? Zato su ga tukli i one mali sranje i... A dobro, bar će biti veći level od njega, će se respawnovati ovo moje sranje, neće. Napadni, napadni, kreni. Ovo je kasnije seljak. Uzovim peti level pa palim. Tako je. Šta treba se makse ovde, ja ni ne znam šta daje najviše. Može ovo sranje, ajde ovo ćemo maksovati. Zašto sam uzao medveda? Bilo pametno. Uff, dobro je, za malo. Nema smite opet, bolje da begam nas. Pored buff. Kako sam pokidao onog varika, tako sam ga nadmudrio onako, iskusno, onako elegantno skroz. Šta je dobro za ovo? Basic attack, basic speed. Cooldown, armor, penetration, attack damage. Možda bolje healtha da uzem. Ne mogu da preživim u fajtu. Da, Grom stvarno pravi puno damage-a i Papig je isto, Papig je... Pokidaš, pokidaš je Papig. Aj, vruće, bogate. Kad zatvorim sve, onda mi je vruće, kad otvorim, onda mi je zima. Ko bi mi udovoljio? I ovaj buff, ne znam da ste primetili, ali često se buff tako zapuca na jednu sekundu i tako ne radi ništa. Ajde malo da gankujem ovdje. Daj slow ga čoveče! Kaka sam bog League of Legendsa, udri bre! Možda bolje da Fenixa maksujem, ne, Q, ha? Ajde. Uzi šta mi daje, ovo. Gonna need some help, sad ću da dođem, ova sa onoga podera. Uništi lika. Uzi malo armora, čisto da imamo čizmice brže, op. Ajmo godire, ljudire. Smrdire. Deri. Dok ja dođem do lane, ispucam ovaj speed, nestaće i mane. Nema, otišla je ona, utekla. Da mogu da ubijem zmaja na ovom šestom levelu, a? Ne znam. Ova genko je uništava. Sona uništitelj, gledaj šta radi. DAJ GAS SE TELEPORTOM U WARD, KOJI DEBIL? Naravno, dobro, dođe SM-a pa pravi sa var, sređi situaciju u celu. Što pravi ovako malo damage-a?
Ajde idemo i smajti sve. Tu nam je support. Da je njihov jungler, ne znam da je. Nesto u akciji, missing i action. Ja ne mane za ova. ...540, ajde će smajtati kod čoveka. Dobar sam smajter. Ola, dere moja i ziljen. Udri ziljene! Bra ziljene. Sad ću i blue da dobijem. Nema šta, polako, ali sigurno napredujemo. Idemo da pobedimo. On dobro ovo što maksujemo, a? Bonus 200 damage, ovu brate, ovo der. Ome Warwick tagovo, jeli oni sa njim, mislim i ukrade, jel ukro? Jeste, tiganče. Mislim ima smite, nema veze, neki ukro. Sad će i mene da ukrade, a? Ajde i pobijemo bre, govna. Smajtujem Grompa, dobijem mane, a nema ovog Grompa. Si ispalio, vrati, kada se skontro? Nisam ni gledao. Nema veze, ubit ću ja ovaj Rika pa ću da vratim svoj glup. Evo već ću vratili, a uzo ziljem. Ja, deri sad. Uzo ću medveda da brže stignem. Dobro, flashao sam se bar na vreme. Šta radi ovaj? Vreba. Spotaj. Vreba iz tame. Ziljen se ispalio. Ovaj otišao na bot lane i stoji. Jel ubio carrije? Jeste ubio jedan brej. Ajde će ovo spet da odabranim, a? Brže, Judire! Brže! Tanki Fizz jungle. Ne znam da li može si igra sad Fizz pošto je meka dosta. Da mogu dobijem OG 1-1, a? Nekog armora malog imam, ali ima i on puno. Istrošio se tigar, a? Može se istroši, maže. Ispucao se tigarče. A gde si ti otišao čoveče? Dođi vamo da ubijaš. Vidio. Ču ti ja stajati na lane-u. Sam jungler? Plemenita rasa. Glupo je što ne može heroj da se stanuje s ovim. Bar da se ono ispuca se, kao na kulu sa herojem. Opa, red buff je tamo, može. Šta bi trebao da bude moj sledeći? O, treba kravicu su ubili. Bilo su njih dvojica tamo, nisu ubili kravicu. Pa što? Što sinovi moji? Op, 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 op. On baš malo damage-a pravi, joj krenik s njim spati se. Realno ovo je najbolje pa medvedić, onda štita ovaj, šta će mi Feniks? Ljubar, mali je dot jak. Evo ga Warwick, jao sad ćeš da mi platiš. Ubi krabicu kad već ideš po Warwicku. Ne bi stigao ja na Warwicka, stigao bi sigurno. Ću da uradim nešto još bolje. Ću okolo. Master plan. Imaju mane oni. Neće niko, skontat će, skontat će. Opa, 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 gotovi. Fuh, kako sam ga odrao. Stigao sam i krabicu da ubijem, i Warwicka, i sve, sad ću i kulicu da uzem. Nema šta. Ten Judir sezona 5. Sve sam stigao, sve. Će zmaj uskoro, neće još. Možda dajvojmo ovaj Nibi. Ma nema zašto.
Gde si kurva? Daj, zezaš me, njezin ulti nije pogodio, jao, brate, jao, zašto, šta mi je ubilo na kraju? Ace in the hole, ne mogu da veru, nisam ni vidio da mi je bacila Ace in the hole. Kako bi je odro, tako bi je odro, slatko, ne bi je bilo dobro. Kupim ovaj item, a? Dobro, ono je ovo. Naravno, za moment speed, ono da stigneš nekog, boostuješ ceo ti, može, ajde uzeti. Ajde, novi itemi su dobri svi, realno. Kako je usra, Ace in the hole me na kraju sjeba, da nije pao Ace in the hole. Ubio bi je, kog goveda. A što najveće fora, nisam vidio ni animaciju za Ace in the hole. Uopšte nije prikazala. Bio sam u mraku, valjda ili šta. Možda zmaja da uzmemo posle, ja? Rado bi vam pomogao, sino i moji, ali ću pre da uzmem ovaj kulicu. Ja volim kulice, šta da vam kažem. Ja sam ono žestoko borba za objektive. Žestoka borba za objektive, svim silama za objektive. Nek mi uzmo blue buff i trknu. Je li Varik smajtovo? Blue buff, jest. Koji seljak, sad možemo zmaja da uzmem. Nemaju smite, nemaju smite. Ne, smite sa svim flashom, bre, neću. Jao, nije skočio preko zida, mrtvi heroj. A tačno bi smiteo da je flash opalio. A ovaj nije imao cigar. Baš sam pokušao, jevi ga, treba probati. Onda sam umro ko seljak posle, treba sam beži. Da nije lagovalo, stigao bi millisecond pre i skočio bi preko zida. Sad smite možeš bacati na heroje, ozbiljno! Kako je to go gold, 700? Ko je sljedeći novi champ, ovaj novi, ova buba što izlazi iz prašine, iz peska. Biće, ići će ispod zemlje, heroj. To je nova dimenzija koju će Riot poduzeti. Išli su ispod, leteli su, svašta su radili, sad će da idu ispod. Biće jungler, ima da genkuje ispod lane-a. Možda malo se vratim čišćenju džungle, baš zaostajem po levelima, brati. Sona 12. level. Alo, pravi malo damage za zlo. Ne da kupim ovom wrecker, majke mi. Da sam imao ovom wrecker, kad sam daje vonu sonu, pak i da bi. Sad ću da kupim to. Još što oni uzeli zmaja, ciganšta stvari. Ali mrtvo, ali bolesno engage-ovati sa onih heroja, znači smorite se. Dok priđete ono bacujem 18 slova stanova, zato mrzim Yudira. Engage je džubre. I sad ja kao treba da uđem da stanu u midi carry, ono, mora neko drugi da engage-u, ako će. Da neće možda Kennen ono, da se flashe pa baš uđe. I do toga ćemo vratno i pući jer nam je teamfight džubre, imaju Yudira, beskorisnog džunglera. Ne možemo ništa. Kako je ovaj umro, je li došao sa strane ili šta? Ja njega nisam ni vidio, majke. I toliko je dobar bio i toliko dobar taj backdoor, šta je uradio, nije backdoor, neki gank, da ga nije vidio, ni saigrači rođeni ga nisu vidjeli, toliko je dobro uleteo.
Toko je dobro uledio. Ja da dođe sa strane pa nekog da genkujem, a? Ekstra, kako sam genkovao, ja kao pravi. Da mogu da stignem, ovdje je moj item džanglerski mogao. Gde su moji saigrači, nigdje? Saigrači, nemoj da mi izneverite! Naravno će mi izneveriti. Ah, koji bog, brate, bolj da ja bacim, nema veze. Što će promašiti, bitno se baci. Čekat će da baci ulti nekog varu, pa će onda ga spavnem medvedom. Bitno da se baci. Sad na koga će se baciti, zašto nema veze? Mislim da će baciti na mene, što si na mene bacio rođače? Htio sam da ti prekinem ulti. Vjerojatno konto samo on možda i prekine ulti, sad ću da bacim na njega. E, da sam ovo imao figa bi dario. Sada kad i sve poubija. Dobro je, nije. Loši, sreća naša. Di je on wrecker, hoći da kupim on wrecker. Najgore kad treba da ga napišeš, wrecker. Šta daje, daje? Armora i health-a, šta će ti više u životu, šta ti treba više, ništa. Armora i health-a, ništa više ti ne treba. Plus daje cooldown reduction, plus daje base regeneracija. Ekstra, ekstra item, vrh. 30 armora, health, build up, movement speed. Pa nije turec, može. Uzit ćemo to. Budemo bogovi. Baš su napravili lepo item, baš i brutalan. Je li ovo normal ili ranked? Je, te igra prvi put heroja u ranked. Vidimo se ljudi, prva smena, žao mi je stvarno vi što morate vidite prva smena, ali srećno bilo u školi sutra. Hvala što ste pratili ovoliko, carevi ste. Voli vas SN. Kad će zmanjiti za 42 sekunde? Ovaj pravi damage, a ne normalno. I mi žilo u bubamu nije ravno. Koliko su bili jezo? Ubio krabicu? Nije. Ja ova je mala gotova, ja ova je gotova. Gle sad, neće znači šta je snašlo. Daj bre, nisam ovo nadao se, nisam se nadao one. Ubio Niviju bre. Kako smo pokidali samo, jao bre. Sad će zmaj, tu je zmaj. Ne me baci. Evo ga. Baš je predvidiva ovaj zmaj. Nisi zanimljiv zmaja uopšte. Kastiš vuče policijski keru. Bolje da begam. Uradio sam svoje, smajtao sam zmaja. Niko više ništa očekuje od mene. Ove su pobijeli, jes, bravo. Tu je Sona, mada nema kuda pobegne. Udrije! Udrije maca, udrije! Levo je desni aparkak zaše, bradu, bradu, bravo! Kako zna maca gdje treba da udari. Ovo ćemo kupimo i ovo ćemo nakupimo. My job here is done. A ovaj heal, porodit ću se dok me nahealuje. Do kad traje stream? Ne znam, odigrat ću još ovu i vratno još jednu i to je to. Do 12 traje stream. Stream. S-tri-m. Sutra opet, znači, nastavljamo gdje smo stali. Tako oko 8-9 počinje. Do 12. Svako večer s-tri-m. Treće večer ćemo igrati malo custom-e.
Znam da ste uželeli da igrate sa Asenom, tako da pružit ću vam tu zadovoljstvo. To mi je kao kad nađete prvi put devojku pa se poljubite, isto kad upadnete kod Asena. Pa čak i bolje u stvari. Devojki ima koliko hoćeš, Asen je samo jedan, tako da kad upadnete kod njega u custom, onda to bude nezaboravno iskustvo. Ne se utko. A što bežiš na onu stranu, brate? Zašto? Zamalo da me uhvatiš u zamku, a? Ali pukla, brate, ko balon. Kad je probušiš. Ja sam full tank, brate, nemam nekog damage-a. Imam pored buff, bolje creepove, neće ne ljuti mi se maca. Koji budem uzimo creepove. Maco tamo farme ubistva, jer farme u nju izgleda. Ne daj se maco. Čak i ovaj smite vam i nagoveštaje da je bolje da smajtujete kasnije jer će vam vratiti više healtha i mane, zašto ćete ono izgubiti tako što ste učite buffa. Međutim, zdrava logika i težina džungla vam naraži za što pre smajtujete kako bi za što pre imali za sljedeći kamp smite, tako da ono, borite se s logikom. Će biti bilo buff za mene ovdje. Što dođe ovdje na baron, a? Dođite na barona da uradimo. Neće dođe na barona, neće. Da, on će da umru. To izgleda njihov plan. To, jo, vidi ovu, vidi ovu. Jo, da imam flash kako bi samo izleteo na nju. Eto, jel mogu ja ovdje nešto uradim? Ne, mogu protiv četvara. Bilo bi previše, čak i za čovjeka kao što sam ja. Bilo bi previše. Ali nju mogu sam. Ne mogu, a? Njih je dvoje, ne mogu, ne mogu. Nemam ja damage-a, ja sam tanki, ja sam za dajvojnje ispod kule. Miroljubiv čovjek. Protiv građevina se bijem, ne protiv heroja. Kako skupi ruke, kao da će da uradi nešto bitno sad. Kao, ja sam pametan. Kad se skupe ovi, onda će da im sleđa prođem i da napravim darma. Ko je jači? A ti si jači, imaš drugare, nije fair. Što me smajtevo, gledaj lika. Niko ne bi stao između nas. Ni protiv nas. I ovi moji napali bez mene, bali ko. Sad će da umre mačka. Nije umrla ekstra. Šta ja stao sam u zamku? Ja nisam gledao, ja gledam u fight. Ni nije fight nego da li je zamka ispred mene. Ubit će kjera ovog. Če zmaj, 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 jao neće zmaj. Mi smo barona da uradimo. Ma nek da vidim, uzim ovo sranje. Nisam još sklopio ovom wrecker da divujem. Vidio što mi se preklapa četiri ovaj. Buffovi. Ajde da uradimo barona. A bi too late, ma šta too late, red neće iskontati. No stanu je barone, a može? Ne može. Šta too late? Udri Aniviju. Pa da nema majku, tako je udri. Op, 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 i ja, pojedena. Tako kad puk, sa minionima pušem. Ovo je stanova, bolj da begam ja. Bežmo Kenane, nisu nas ispratili naši saigrači džubrad. Ne, zašto se vrati, ja sam teo da ga spasem, good guy SN, jao bre. Ne, ne, sad ću imati ovom, rekao sam možda dajvojmo. Šta sad da kupim, neki isto bolesni item, a? Ime nas kreljaju se, ime taj mi nekog rezista, rezista je malo jako. Kupimo ovo sranje, ja. Što ima dobro sa rezistom, ili ima neki novi item? Neki brutalan novi item sa rezistom, da je magic rezist. Novi brutalni item su... Ja, ovo je da dobro, Banner of Command.
200 health ability power magic resista cooldown reduction na 20 magic resista sa igrači, ja može. Novi brutalni item. Još upgrade-emo minijona, daj nam čak i ability power-a, može. Mada je ozad support, ali dobro. Imaju minijone pojačane, koji ima baron bar? Ziljen. Ziljen. Gotov si, nema ti spasa, mrtav si. Zove se li Goku GG, koji je car. Zato i 2-7. Ime mnogo govori o čovjeku, i dubljen smar zmaja. Si završiti ovo, imaju 3 na 3, neće. Mada imaju jače minijone. Gledaj ovo što puca sranje, dobilo neki svemirski top, gledaj. Ala dere. Znači im treba, vidi ovo mora da ubijemo ovo sranje prvo. Da ne vide kako uzimam zmaja, da krijušam. Sad movement speed, a koliko imam? 403, ajde bi imao sranje. Ovi moji crkavaju, a? Svi će da izginu. Šteta što nemam baron buff, inače i mogu sam da gurnem ovom. Mada uzao sam im 3 zmaja koji sam, ja bok, kako sam darežljiv. Vidi ovo red buff. Red bio da bude pozitivan na kraju, ipak sam zaslužio, baš sam fino odigrao. Prvo sam bio dobar. Gdje spoš? Tako je, tako je, daj još jedno ubistvo, daj i njemu. Gdje su creepovi, jel tankuju, ne tankuju? Ne mogu da ga spasim, mogu, spašću ga! Demon Wrecker, nisam ga stavio da pa radi, ček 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 ček! Jaa bre, ubila ga je pre Demon Wreckera, neću da si igrao. Daj, kupim item, ne iskoristim, koji sam šabar. Uvratit ću na kraju, tam kad im bude trebalo najviše pomoći. Naprimjer sad, ili ne, sad gdje bežim. E sad! Sam dobio sis nis. Imao sam ovom Wrecker, nisam ga upotrebio, jao bre. Sad bi možda bio isto dobar. Što je ovo, kakvi se ostanovi neki bed. Što su naložili, hoće da me ubiju, ne može, idem po bluba. Sad će pobiti sve, a dobro imamo put do Nexusa čisto. Ne vidi neko da prolazi na ovdje, ne vidi. I red, a? I red za mene, može. Neće baron skoro, neće. Ali ovo brutalno moment speed bonus, brate, gledaj. Kad upalim ovo sranje idem 500 na sat. 500 na sat. Kako ide ta pesma? Malo drugačije, ali dobro, to je to. Minion mi sa svemirski topom. Jeste, ozbiljno. Si vidio ono kao iz ne znam koji on igrit sa svemirski topom. Šta rade ovi? Gledaj što će nas ubiju. Umri zla ptico Anivio, umri, jao, zla ptica, zlostutnica crkva, gleda, ja sam i naformana, ubio sam se Anivije, zle ptice, koliko se niko u životu neće ne ubijeti. Dakle, moraju ih ubi nazad, dajte neke, ovaj da promijeni, napredi minionja nekog, onog što puca svemirski top, a ne imam sad toga. Ne znam može taj da se unepredi, kad imate barona.
kupim brže čizme, to će bi bolje, a koliko mi fali, aj sačekat ću 15 golda. Mada će ovi moji završiti partiju do tada, gde je minion neki da ga unapredim? Nikako izgleda to, ajde sad će goldi. Gde si? Ovi sa svemirskim topovima, stani! Bot lane mi treba unapređen, jel možda se baci odmah na minion ili? Stanit ću pored njega svaki slučaj. Aha, aha, vidi ga, sad imaš tip neki, jao kakav je bog. Gle ga. Ovi moji će li crkaju tamo svi, ja ću da sa ovim minionom svojim dodim do pobjede. Naravno, ovi će mi da gurnu me sa sruše neki ture sa strane, kakvi, sva šta ih sad da predaju, o bože koji šabar. Sad ćemo da izgubimo, ladno, jer je troje ljudi mrtvo. Ovi sad krivi ove. Ti nam porušiti sve sad, valjda neće, mora da branimo. Ja, ko je glup ovaj jezo, brate. Mora da branimo ovo, ko pravi. A, hoću da odbranim, đavola ću odbraniti. Zdara, ovaj glup, sve ispucao, ja sam živio što. Mislim da se healujem, ne vredi mi ništa. Mada botlane će da gura, fino. Imam jačeg miniona tamo, baš sam bacio, jo gle ga što puca iz topa, mada pola healtha mu fali, ali porušit će sigurno sve. Sad mi treba da napravimo neku diverziju, neku taktiku, nešto. Vidi ga ovaj sad će doleti kao sa strane, mi ćemo napravimo, a ovo je ptica zlosutnica Udrige. Evo moji itemi, tu su moji itemi Udriga, vidi još kakvi se ostanovi neki bedni. A ubi ga se jak. Uzmemo barona, a? Što beži tamo, a? Možda pobegneš? Ti uspe da pobegne? Ali je glup lik, brate! A on ne zna da ja imam ovaj item, a? Da ću ga ubiti sve jedno. Ali jak, brate, ja sam slav, ne primi nešto puno damage-a. Mada nema ulti više, nema ništa. Zar baš sam ga odmah od... Uspjeta i moji da završe šabani. Je moj minion tamo još pojačan? Moj minion. Uspjeta završe, neće opet. Ao, ne mogu da verujem. Kaki šabani, brat. Evo ga moj minion. Ajde minion, ne verujem u tebe! Ne, daj, dovatio me sa Q, a su ovi glupavi, brate. Jujujujuju, a su glupi likovi, brate, opet nam vidiš. Struši ih i vidite, odeš na drugi lane. Ja trolujem, a vamo moji minioni guraju, imamo ove sterijske topove. Ja, baš. Šta sad da uzmem, treba mi nekog damage-a. Uzmem 3 force, a? Može. Idem brže, udaram jače, brže, sve super. Su bili minioni, a? Nije ovaj backdoor ovo. Eto ti sad.